respirator u ovoj zemlji stigao do nekadašnjeg Doma pionira, do dečijeg kulturnog centra. Bili su oni aktivni i dok smo bili kod kuće. I odatle, iz sigurnih pozicija, promatrali su kako nastaju recepti ili kako se od recepata bakinih prave nova jela. Sad su opet na svom. Boje i crte. Baš mi dobro stoje. To je naziv konkursa koji je u toku. A šta podrazumeva, Aleksandre? Tako je, Jovana, nakon uspešno završenog konkursa i tog izazova Nema frke za unuke, koji su oni imali i nije im bilo frka tokom vanrednog stanja da sve to maksimalno dobro i kvalitetno urade za svoje bake i deke, nastavljamo, pa reklo bi se, u istom stilu i u Dečijem kulturnom centru Beograd stavljaju pred mališane, pred decu starosti od 5 do 18 godina još jedan likovni konkurs i samim tim izazov. Sve do kraja avgusta oni će imati priliku da iskažu tu svoju kreativnost, kako to će nam reći naravno Ivana Teodorović Stojanović, koja je zadužena za tu programsku delatnost ispred Dečijeg kulturnog centra Beograda. Dobro jutro. Te granice postoje kada su godine u pitanju, a da li postoje kada je kreativnost u pitanju, kada je o tom stvaralaštvo reč? Upravo smo videli u ovom prethodnom konkursu Nema frke uz unuke da ne postoji granična neka razlika u kreativnosti, tako da su stvarno u tom konkursu učestvovali cele porodice i imali smo divne radove koje smo dobijali iz, pa mogu da kažem bukvalno iz cele Evrope. Dakle, to su naša deca i porodice iz dijaspore koje su vrlo bili aktivni tokom ove situacije. A sada još jedna lepa akcija za svu decu, ne samo iz Srbije, već opet i za decu iz dijaspore. U pitanju je, kao što ste i rekli, likovni izazov. Crte i boje, nek kažu svoje. Dakle, potrebno je pratiti uputstva na sajtu Dečijeg kulturnog centra Beograd ili na Facebook stranici Dečijeg kulturnog centra Beograd, te likovne izazove sa tačnim uputstvima i te likovne odgovore slati mailom na crteiboje@gmail.com. Šta treba uraditi? Fotografisati taj likovni rad, poslati tu fotografiju na mail, ali originalne likovne radove sačuvati, s obzirom da ćemo najbolje likovne radove izložiti u Galeriji Dečijeg kulturnog centra Beograd u Takovskoj 8 na kraju leta, dakle početkom septembra kada krene i nova sezona. Ono što je zanimljivo, što ćemo svake nedelje staviti neki novi likovni izazov i na to očekujemo likovne odgovore. Ove nedelje vas izazivamo crtežom, odnosno linijom. Dakle, ideja je u stvari da deca budu kreativna kroz crtež i da se oprobaju u ispoljavanju linije, zapravo na koji način sve linije može da se koristi. Dakle, kako kaže Katarina Bulajić-Pavlović, slikarka koja vodi likovni atelje u Dečijem kulturnom centru Beograd, ona kaže, igrajte se linijom po papiru, zaplešite linijom po papiru i nije bitno šta ćete nacrtati, da li će to biti ptica, cvet ili portret. Važno je samo da pustite maštu i da prosto oslobodite ruku i nacrtate nešto. Kasnije ćemo se naravno igrati i bojama i valerima, ali sada za početak izazov je linija. I koliko je mališana do sada počelo da se igra i koliko je njih pustilo mašti na volju? S obzirom da je ovaj konkurs krenuo baš ove nedelje, moram priznati da smo iznenađeni velikim brojem radova koje je stiglo na ovu adresu Dečijeg kulturnog centra Beograd, ali s obzirom da su već mališani sad i naviknuti da uvek u Dečijem kulturnom centru postoji neka interesantna akcija, u stvari nije iznenađujuće da nas prate i da odmah brzo reaguju. Moram reći, s obzirom naravno od početka vanredne situacije, Dečiji kulturni centar Beograd ne održava programe u samoj zgradi Dečijeg kulturnog centra, tako da se, pa i da kažem, čitavo poslovanje preselilo online i s obzirom na te okolnosti, onda smo i osmislili tako zanimljive programe koji mogu i interaktivni da budu, a opet da budu online. Tako da deca veoma lepo to prate i odgovaraju na naše izazove, kreativne i umetničke, i to je važno u stvari. Važno je da im ove dane koji su pred nama učinimo kreativnim i da im učinimo, u stvari da im omogućimo da ispolje svoju kreativnost i svoje potencijale.
potencijale. Hvala vam mnogo, vi to radite vrlo dobro, a ne treba da čudi taj veliki odziv već sada u tim prvim danima od kako je zaživeo ovaj izazov. Hvala mnogo i na ovom uključenju, tim informacijama koje ste nam dali. Imate dovoljno vremena da se prikažete drugima, da pokažete sebi koliko znate, umete, možete i da prenesete tu svoju inspiraciju na jedan ovakav izazov. Sve do kraja avgusta, a verujem da i većini mališani, većini dece koje učestvuju u cilj da se njihovi upravo radovi i nađu na toj izložbi, pa će imati jedan motiv više da sebe prikažu u što boljem svetu. Jovana. Nadamo se da je to dovoljna motivacija za ovo jutro. Srce i boje i